Aleksandra Nikolić, otkako se pomirila sa Filipom Carem, boravi kod njega u Hrvatskoj, gde planira i da se porodi u aprilu. Međutim, njena majka, Slovenka, očajna je i svaki dan plače jer nije pored trudne ćerke. A i kontakt su smanjile jer tašta nema lepo mišljenje o Filipu. Aleks neće dolaziti u Beograd. Ima lekara u Crikvenici koji je super i koji joj vodi trudnoću. Naglašeno joj je da nije pametno da putuje i da mora da miruje što i čini. Slovenka je očajna. Prvo što se Aleks vratila u Hrvatsku, drugo jer neće da dolazi u Beograd. One imaju smanjen kontakt jer je Slovenka protiv cara i ne podnosi ga. Svaki dan plače, kaže da unuče neće videti osim preko videa. Ko zna kad će Aleksandra da dođe? Slovenka u Crikvenicu neće, ni da čuje, uopšte neće da vidi Filipa. Ona da mu oprosti ćerkine suze, rekla je za star Slovenkina komšinica. Slovenka ne može da pređe preko toga što je car radio nedavno trudnoj Aleksandri. Žao mi je što je ćerka odlučila da oprosti caru i da ode kod njega. On vrši manipulaciju. Aleksandrina majka kaže da osjeća da joj dete nije srećno. I to je jako boli, dodaje Slovenkina komšinica. Zvala je nedavno Aleksandru i javio je se Filip na njen telefon. Ona je rekla da joj treba ćerka, a on joj je rekao da spava i da će je nazvati. Nije joj se javila tog dana. Te ona sumnja da je car nije ni rekao da je zvala. Teško da će ikada zeti tašta da izglede odnose, a ono što Slovenku plaši jeste da on ne krene potpuno Aleks protiv nje i da ona nema priliku da poljubi unuku.